Ali zato obećava da ovako krene od početka sa bazne linije. Još jednom. Još jednom, upravo taj udarac. Savršeno funkcioniše. Jako lep napad. Sve češće i češće Đoković koristi ovaj napad iz back and slice. Sjajno. Opet je zablistao onaj forehand. Dobro, dobro, korekcija Lajanija. Divno! Petnaest-trideset. To je to kad pusti ruku. To je to. E, ovo je Đoković u punom sjaju. Za špice! Divan. Tako. Out. Out je, out je. Biće set lopta, naravno. Sjajno! Game na first set, Đoković. I ma koliko da se umori, ima energije da ovako proslavi ovakav poen.
noge, fenomenalno. Kako se dobro Đoković sada namestio za ovaj udarac 30-15. Ali zato ovaj perfektan. Evo ga. Neverovatno je Novak. Neverovatno, zaista, kakvu on glavu ima, to je potpuno impresivno.